Ćao svima ovdje Nala i dobrodošli na moj kanal. Znam da mi nije dugo bilo, ali eto me opet. Ovo je jedan fenomenalan video, ostavite do kraja, bit ćete oduševljeni. Ovo su moji rođendanski pokloni, jedan haul i mnoštvo preporuka koje imam za vas. Tako da gledajte do kraja i u budući opet normalne live-ove kod mene. Od septembra krećem punim gasom, tako da do tada ćete imati poneki video da me se malo uželite, jel tako? Evo ovako, jedan od poklona koji mi stigo je ovaj paket i oduševila sam se kad sam bila od koga je. Dakle, sad ću da raspakujem sa vama. A to je ovako izgledalo, evo ovako. Ovo je od Siberian Wellness. Dakle, ja njihov proizvod već dugo koristim i oni su razlog zbog čega mi je kosa, koža, nokti fenomenalni, tako da Siberian Wellness je zaista kozmetička linija koja ima mnoštvo proizvoda, ali ima ovdje par čak koje ja koristim i oduševila sam se kad sam bila, ne moram da ih kupim, nego da sam ih dobila. Fenomenalne su. Jedna stvar u kojoj se kunem jeste ova anticelulit krema. Žene. Ja znam da mi svi imamo problem sa tim, ali ovo je rešenje svih rešenja. Znači, ovo morate da probate. Znači, ova krema topi bukvalno sav celulit. Nije još kasno, leto je još u toku, dakle, kupite ovu anticelulit kremu, verujte mi, rešite problem s tim, osjetit ćete bukvalno odmah dejstvo. Tako da, ovo je mnogo velika preporuka od mene. Probajte i molim vas, kad je budete probali, napišite mi u komentare kako vam je delovalo. Dakle, sve proizvode, sve kontakte gde možete poručiti, stavit ću vam u info box dole. Dakle, broj telefona, Instagram, sajt, Dodir prirode se zove. Dakle, stavit ću vam u infobox i možete poručiti kod njih sve proizvode koje budete vidjeli ovdje kod mene. Sljedeća stvar jeste Hyaluron. Hyaluron imate u bockalicama, ali ovaj Hyaluron, znači, ne morate da se bojete, ovo možete samo da pijete. Dakle, ovo su hyaluronske kapsule na bazi, naravno, Hyalurona i vitamina C. Ova jedna kapsula je bukvalno za jedan dan, ovdje imate 60 kapsulica, ovo je mnogo dobra stvar. Dakle, bukvalno podspešuje, znači, rast kose, noktiju, kvalitet kose, noktiju, kvalitet kože, vaša koža će početi da blista, ovo je mnogo dobra stvar. Dakle, ovo deluje Hyaluron unutra. Probajte ovo je mnogo dobro, znači ovo u kombinaciji sa ovim i vi ste leto rešili, brate. Nema, znači ovo da uzmete, ćao zdravo, vidjet će se bukvalno za par dana, za nedelju dana, za mjesec dana ćete vidjeti nenormalna promjena, tako da probajte ova dva proizvoda, stvarno vam toplo preporučujem. Ostalo što mi je stiglo je kolagen, beauty kolagen. Kolagen, ovo su kesice, 5 komada imate u pakovanju, dakle ovo se topi sa vodom, se razmuti u vodi i pijete ga kao čaj. Kao sokić, znači kao sokić ga pijete, ima ukus jako prijatan i ovo je kolagen koji izunutra obnavlja kolagen i čini vas mlađem i lepšom, tako da probajte i kolagen. Onda imamo beauty, ovo su čajevi, znači Jugo Turbo čajevi za mršavljenje, zbacivanje vode, čišćenje organizma od toksina i slično. Ovdje imate 30 kesica, znači za mjesec dana čajeve. Ovaj čaj je isto fenomenalan, probajte ovaj čaj. Automatski mršate, znači izbacite viška vode, sve što je nepotrebno vašem organizmu, obnavljate i dobijate stvarno, znači nije džabe, turbo, znači ubrzava metabolizam i tako dalje, tako da probajte ovaj čaj. Sljedeće ovo je Beauty Box su kapsule na bazi Q10. Q10 je isto opet lepota, sve za lepotu. Ovo je isto dobar proizvod, znači to su kapsule na bazi Q10. Probajte da budete lepe, zdrave i privlačne. Sam vam pokazala kremicu za oči, ne znam, ova kremica za oči, ja je koristim za ispod očiju, pošto imam trepke pa ne mogu preko, ali deluje. Ja sam u nekoliko dana, kad sam počela mažem ovu kremicu, videla promenu, da mi se bore smanjuje što se tiče okoće, znači bukvalno obnavlja ćelije, znači obnavlja kožu i stvarno su dobre. Tako da ova kremica vam topla preporuka za ako tražite neku kremicu za oči. I još dva proizvoda imamo, to je maska i conditioner za kosu. Maska je na bazi pšenice i keratina, znate što je keratin radi s kosom, šta vam pričam. Dakle, ovako izgleda, ovo je veliko pakovanje, ima 250 ml, ovo je maska koju stavljate u kosu i imamo kondišner na bazi depantenoa i aloe. Ovako izgleda, ovo je znači klasičan kondišner koji posle kupanja stavljate u kosu i time činite da vaša kosa bude zdrava, lepa i negovana. Tako da, Siberian Wellness ima mnogo veliki spektar proizvoda koji imaju u svom asortimanu. Pogledajte na njihovom sajtu, pogledajte na sajtu koji ću vam linkovati, na Instagram sajtu koji ću vam linkovati u opisu. Tu imate broj telefona da možete da poručujete ovo. Stvarno, ali za ovo ljudi
rešavate probleme sa ovom anticelulit kremom. Ja vam kažem, molim vas, probajte, nećete se pokajati, tako da, eto, topla preporuka što se tiče mene. Onda idemo dalje sa poklonima. Dakle, dobila sam moju kremu koju koristim za lice, a to je od Clinique. Clinique obožavam, ona je jako meka, jako brzo upija, ovdje piše kao 100 sati da drži vlažnost, mada ne možeš ništa, 100 sati možeš nekad se umiješ, jel te? Ali stvarno super, ja je obožavam. Clinique, veliko pakovanje sam dobila za rođendan i baš obožavam ovu kremu. Parfem sam dobila za rođendan, a to je ovaj Kirke. Obožavam parfem, lep mi je, mada mi je jak za leto, ne nosim ga baš leti, ovako izgleda, ne nosim ga baš leti imam neke letnje parfeme, ali služit će za zimu, tako da, ovaj unisex parfem mogu muškarci da ga koriste, to sam dobila od tih kozmetičkih proizvoda. Onda krećemo na aksesuare, samo sekund da mogu malo ovako da okrenem, to je to. Kupila sam sebi 2 šešira, jel te, ja sam dama koja voli šešire, kupila sam sebi 2 letnje šešira, ovaj je beli, ovaj je malo onako elegantni, ovaj je onako malo više cool varijanta i to nosim leti u mesto kačkete, kad nosim neku haljinu nešto, ne mogu baš onda nosim kačkete. Idemo dalje. Dobila sam jednu fenomenalnu torbu iz Fashion and Friends, ovo je Liu Jo. Liu Jo. Evo, ovako izgleda torbica. Fenomenalna je, ovo sam dobila mog brata za rođendan. Baš je lepa i ja je baš nosim kad su izlasci u pitanju i sve mi stane što mi treba, ključ, novčanik, telefon, sve stane ovde, karmin i više mi ne treba, tako da ova Luiđo, znate kako ovo sija kad ga vidite ne na kameri nego uživo, ovo šljašti, a ja volim sve što šljašti, tako da znate mene. Onda jednu stvar koju sam videla u Mađarskoj, bila sam u Mađarskoj u Segedinu i bila sam u Zari i ono bila sam u fazonu kao, ja bože, sale je već malta ne prošlo, sve je razgrebano i vidim u ćošku nešto šljašti, a ja kad nešto šljašti, to je kao magnet za mene. Vidimo ovu torbu. Ljudi, vidite što je slatka. Ja rekao, maj, lepa je torbica, vidim slično ovo je moje, rekao, maj, vidit ću koja je cena, gledam cenu, računam, ovdje piše 2990, ja sam, to nije dinara, nego florinti. U prevodu 8 evra, ja sam ovu torbu za 8 evra u Zari u Mađarskoj kupila. Pa da je nosim 2 puta, bit će dovoljno. Ajde, molim vas. Onda još jednu torbu koju sam dobila, Guessovu. Ovo je Guessova crossbody, bela crossbody torba. Ovo sam dobila od sestre i od sestričine za rođendan. I dobila sam Baileys od njih. Baileys sam već popila. Evo, to je ova torbica. Super, jer meni baš trebala bela crossbody torba, jer ja leti volim bele stvari. I nisam imala crossbody torbu belu i tamo mi je dobro došla. Bukvalno samo nju još nosim trenutno. Onda, ono što sam ja videla, slučajno, ja sam tražila nešto sasvim peto i naletim u New Yorkeru na ove papučice. Panda. Vi znate da ja obožavam pande. Morala sam sebe da častim panda papučama. Dakle, ova zima je moja, da vam ja kažem. Tako da, eto. Sad idemo na cipele. Samo trenutak. Sandale, u stvari. Kupila sam ove papuče. Ove papuče su fazon kao super su na farmerice, tako nešto, plave farmerice, ove papučice, to ono, skroz su cool, još i nisam ni nosila, vidjet ću kad ću. Onda sam kupila sebi ove u Resurftu sa mašnicama i ove još nisam nosila, vidite. Ove su baš lepe, ali još eto nisam imala priliku da nosim, nosit ću ih. A da, još jednu torbu sam zaboravila. Jao, jednu od važnih torba sam zaboravila, evo. Ova Karl Lagerfeld torbu sam dobila od Instagram stranice C'est la Vie. C'est la Vie se bavi uslužnom prodajom, znači vi možete kod njih da poručite nešto što želite da oni vama kupe u Pandorfu u Beču i oni odu i kupe to i pošalju vam na kuću adresu i plate pouzećem. Dakle, oni na njihovom sajtu imaju svašta, nešto što može pogledati što ima aktualno u ponudi, što može direktno da poručite, a možete i kad oni idu u shopping da kažete hoću to i to, kupi mi to i to, oni to za vas kupe, dakle nema potrebe da se cimate do Beča zbog nečega da kupite, možete to preko njih da uradite i nemate nikakav problem. Original su stvari sve. Ovu torbu sam dobila od njih. Jako je lepa i baš je nosim. Više mi zimski tip zime nosim za izlaske, ali mnogo mi je lepa i već 100 puta sam je nosila. Tako da eto, hvala za ovu torbu, prelepa je. Eto, to je to. Onda nastavimo sa obućem. Kupila sam bele Air Force-ice, već su prljave, moram da ih čistim, ali nosim ih maltene svaki dan. Klasične bele Air Force-ice, imaju ove malo neobične pertle i tako dalje, ali su super. Te sam uzela sam i ove sandalice. Ja volim sve što je srebrno, imam malu peticu što meni odgovara. Jako su elegantne i lepe. Te sam uzela u Stradivariusu. I uzela sam ove bele, čekajte gde su. Evo ih. Trenutak. I uzela sam ove bele u Resurftu, još etiketa na njima, nisam još ni nosila i kajše. Ove sam uzela, samo smara ovo što malo
zvecka, ali valjda kad hodam neće da zvecka toliko, ili će me svi čuti da dolazim i to nije loše, jel tako? Tako da sam i ove uzela. To je to što se tiče obuće, odeće i kozmetike. Sad idemo na garderobu. Dakle, ono što sam videla ajde početi s ovim. Ovo sam kupila u H&M, ove majičice neka koje se nosi ispred sakoa, tako imaju u crnoj boji. Mnogo mi je lepa, mnogo je lep materijal, izgleda kao spavačica, ali nije, nego je majičica. Tako da ispod sakoa mnogo lepa stvar, tako da ovo imam i u beloj i u crnoj boji, to sam kupila. Ali ono što sam tu oduševila jeste Barbie kolekcija iz Pepka. Ups, pade mi, evo ga. Barbie kolekcija iz Pepka, dakle u Pepku imate, ja kad sam vidjela da postoje Barbie kolekcija, ste prvo zbog toga oduševila, sam gledala već film Barbie, i obožavam Barbie cijel život, i onda sam vidjela postoji Barbie kolekcija u Pepku i ja sam ko budala prvo otrčala da vidim da sve to tamo kupim, što ima, jel te? Da. I onda sam našla ovo, dakle, ogrtač, spavačica, to je, nije spavačica nego pidžamica, i ogrtač imaš neka gumica za kosu u Barbie fazonu, pa dalje piše ovako Barbie. Zaboravila sam da, kupila sam tako i trenerku. Čekajte, da, tako sam i trenerku kupila, ali nisam sad stavila ovaj haul, zaboravila sam je, nema veze. Kupila sam, znači, roze trenerku isto u Pepku, Barbie, dole, znači, sva će biti u Barbie fazonu. Onda sam u Zari kupila haljinu koja je jako teška i razočarala se u tom smislu jer je mnogo teška, ali više jesenja. To je džins haljina, dugačka, znači dugačka džins haljina. Dosta je teška i dugih rukava, već je ono kod jesenja stvar, koja može da se nosi na patikice i taj fazon, tako da, eto, džins haljina iz Zare. Jako teška. Ne volim teške stvari, ali ajde, kupila sam jednu haljinu u PS Fashionu, ali to sam kupila već, da kažemo, proletos u sejlu, mada je nisam nosila, još je zimska. Evo ovako izgleda, ovo je iz PS Fashiona, svidjeli su mi se dugmići i ta ova kragna ovako, jako je lepa. Elegantna, tu haljinu sam kupila u PS Fashionu, ja inače PS Fashion obožavam i baš imam dosta njihovih haljina. Onda sljedeća stvar je ova haljina iz PS Fashiona, isto, ovo je kad sam je vidjela, oduševila sam se. Ovako dole je ovako skroz dugačka i ovako široka i baš je lepa. I meni baš lepo stoji, ja baš volim u haljinu i super mi je. Tako da PS Fashion, topla preporuka, zaista, najviše obožavam. Onda sam u Reservedu našla haljinu, čekajte, spala mi sa ovog Ofingera, trenutak, ovo nije PS Fashion, ovo je Reserved. U Reservedu našla na sale haljinu, brate, bukvalno na sale sam pošla, vidjela sam ovu haljinu i bila sam oduševljena, mnogo lagana i ne gužila se za divno čudo. I lepa je, baš ću da nosim uskoro, tako da planiram da je obučem uskoro i eto. Reserved. Onda imam još jednu haljinu iz Zare, koju sam kad sam vidjela oduševila se, a to je ova haljina, vidite, malo je prozirna, to me malo smara, morate vešu boju kože da nosite, ne možete ni belo ni ništa jer se baš providi, ali je jako lepa jer je mnogo dugačka dole, pogledajte koliko ona je jako široka dole, onako pada odavde, onako ko balska haljina, onako baš je lepa i jako mi se dopada. Tako da tu haljinu sam uzela. Onda idemo na majičice. Ovo je iz H&M-a, može lepo da se nosi na sako. Ima još etiketu, ne znam koja je cena bila. 2600. Evo, to je ovo. Onda ovo je isto iz H&M-a. Ja volim ove bluzice bez, ovako sa golim ramenima. Ovu sam uzela. Jako je lagana, baš je lagana. Samo što me smara što se isto jako gužva. Onda sam kupila u H&M-u, sam kupila pantalone. To su one široke pantalone, znate, znači baš onako široke dole. Ali kao za odelo, baš onako materijal odela i super se može u sako da nosi. Te imam i u crnoj i u beloj boji. Jer ja sve što mi se sviđa kupim u svim bojama koje postoje. Evo iste te su ovdje u beloj boji. Nosila sam je za moj rođendan, ako ste vidjeli, znači to su te pantalone iz H&M-a uz beli sako i belu onu majčicu. Onda sam kupila u Zari jednu bluzu. Sve mi je palo s Ofingera. Evo ovu. Ovo je više bluza koju ću da nosim tipa na jesen ili tako nešto, ima duge rukave, ali jako lagana i lepa. Tako da, eto, volim taj fazon, štrafnica. Onda još neka majičica iz Zare. Nije Zare, ovo je H&M, još etiketu na njoj visi. Evo, klasično ovako majičica, koja može se nositi ispod sakoa, tako im isto i u crnoj boji. Evo još jedne široke crne pantalone, ovo su više malo laganije i malo više sportske, malo su gužvane, ali nema veze. Isto iz H&M-a može da se nosi na patikice, na sandalice ravne, neku majičicu gore, onako više za svaki dan. Onda sam ovdje, sve mi se upitala, nema veze. Stanite, evo još jedna majičica za ono što sam imala u
beloj varijanti, imam i u crnoj varijanti za ispod sakoa. Onda imamo sledeće, a to je iz Barbie kolekcije. Ja sam se oduševila kad sam videla ovo. Znači Barbie majica. Da, u ovoj majici može da se spava, ja ne znam da bi nosila baš na ulici, ali verovatno ću spavati u ovoj majici. Tako da mi se jako dopala i isto iz pepka. Onda imam ono što sam imala u beloj varijanti. Evo sad imamo i ovako. Čekaj samo trenutak da kažeš mi je. Ne veze. Sve svemu to je isto ona košuljica. Bila je crna ovako, ali ajde, neko neće baš crnu. I super je za lete, definitivno. Onda sam došli smo, da, imam još ovdje jedan. To mi je isto ona što imam u beloj varijanti, ona kao svilenkasti topić, evo još taj isti u crnoj boji. Jako lep, izgleda kao onako, kao pidžamica ono fazon, ali nije. Još je ovako za sako. I kupila sam 2 sakoa. Kupila sam ovaj mi baš lepo stoji. Ide uz mene nekako. Ovaj sam kupila u C&A u Mađarskoj, jer ga ovdje više nema. Tako da ovaj sam kupila, ima ovakve rukave. Taj. I uzela sam u Reserve-u ovaj. Eto. Ovaj sam u Reserve-u uzela, ima isto ove kratke rukave, što mi se dopada, ovo je tamo za leto. Ili za ovaj prelazni period, to je malo deblji materijal, više za neki prelazni period, ali mi se ovaj jako, jako dopao. Eto, napišite mi u komentare, to je bilo to, napišite mi u komentare šta vam se najviše dopalo. Sljedeći video će biti sigurno neki live, tako da eto, a što se tiče ovih proizvoda od Siberian Wellness, to ću vam sve tagovati dole u infobox i još jednom da vam napomenem, ljudi, anticeluloid krema, znači, spasili su nas, probajte, stvarno je fenomenalna. Tako da, eto, ništa ljudi, vidimo se u infoboxu, sve informacije imate, tagovanje i njihov Insta sajt koji se zove Dodir prirode. Pogledajte tamo, sve ćete naći i to je to. Ljubim vas, Nale. Ćao!